vazduh, zemlje i tako dalje. Tako da u tom smislu može da bude čupavo kad krene s ovim starozavetnim narodom i, oko, i okolinom, kako će ovaj Severna Koreja da, da reaguje. Znaš. Tako da to je, to, je, to je možda sad taj trenutak kada, kada će to, da dođe do tog raslojavanja i do stvaranja tih nekih novih saveza, sve sa ciljem da se još dve relativno slobodne zemlje, to su Severna Koreja i Iran, ovaj učine zavisnim, ne, prosto slobodnim i da se negde zatvore. Kada se pominje sloboda, onda se često i pomisli na to da možemo da komuniciramo slobodno. Jedna od aplikacija koje se često pominju da su, da kažemo, najmanje pod tim udarom je Telegram. Koji je sad pod jakim udarom. Šta sad znači to što je uhapšen Pavel Durov u Parizu, gde je on zapravo optužen za, za to da njegova aplikacija omogućava kriminalne aktivnosti i da je on za to kriv. Pa Francuska je prvo, Francuska je postala inertno smešna država. A u kom smislu? Od jedne velike evropske sile, od jednog, od države koja je predstavljala evropski identitet, od nekog koja je mogao da parira Engleskoj i Velikoj Britaniji, a oni su spali na to da tajno izglasavaju zakone ovaj, o zabrani reči Pfizer ovaj, ili na bilo koji način spominjaju u nekom negativnom kontekstu, jer prosto neko možete tuži zbog toga. E, tako isto i za taj Telegram. Ovaj, njegovo hapšenje samo govori o tome koliko je Francuska jedna marionetska država ovaj, koja nema niti svog predsednika, mislim, znamo šta je Macron, nije klasičan Francuz, ovaj, kažemo i Korzikanac, a pritom čitav sistem francuski je u poslednjih 20 godina toliko otišao do đavola, toliko su zakona promenili spram migranata, spram kompletne te politike, da jednostavno ni oni više ne znaju šta rade. Tako da priča ograničavanja Telegrama, sutra će ograničiti X, dobije Trump na izborima, istog trenutka će ono kao, ha, Elon Musk, ajmo odmah X, druga politika i šta ja znam. Znači jednostavno ograničavanje društvenih mreža i tih takvih standarda uslovit će jedan propast onoga što je nasljeđe Francuske revolucije. Egalite, liberte, fratalite. Znači, prvo, nema ni jednakosti, još manje bratstva, a ponajmanje sloboda. Ako jedna Francuska koja se temelji na tome, koja poklanja Sjedinjenim Američkim Državama u Američkoj revoluciji kip slobode, ovaj, ukine slobode tog tipa, onda je sve jasno, to je država osuđena na propast. Ja bi u ovom trenutku rekao da Francuska mora da propadne, mora da se raspadne čitava, da više ne postoji kao takva. Znači jednostavno da to se podeli, kao što se Jugoslavija podelila na te republike, tako i Francusko treba se podeli. Znači ovo je